Jelena Karleuša je sebična i neostvarena osoba, a Darbo Amara je gospođetina. Mladenovićka i Čekićka odbranile stranu. Odabrale. Odbranile. Pa dobro, odabrale, dobro. Karleuša će zbog ovog polude. Jelena Karleuša je sebična i neostvarena osoba, a Darbo Amara je gospođetina. Mladenovićka i Čekićka odabrale stranu. Karleuša će zbog ovoga poludeti. Nisam to tako rekla. Odmah da kažem, naslov je jedno, a razgovor je drugo, intervju je drugo. Ja uvek se frapiram kad pročitam na kraju naslov od svega onog kako sam rekla i šta sam rekla. Novinari maštovito uspeju da napišu sve najgore. Kao da sam rekla da je... Šta piše? Da je Karleuša sebična i neostvarena. Sebična i neostvarena. Ne bih rekla da je neostvarena. A da je sebična? Pa svi smo mi sebični. Aha. Jesmo. Apsolutno. Mi, recimo, težimo, mi smo ljudi koji težimo ka sreći da bi mi bili srećni. Znači, ako je to sebičnost, a jeste, sebičnost uopšte nije nešto loše. To ljudi malo... Jel bi ti to u manire stavila? Pa bi. I čak u lepe, u vrlinu jednu. Jer danas je... Mi tek ponovo učimo danas, u današnje vreme, kako sebe da volimo. Kako je jako bitno voleti sebe. To pre 10 godina nismo mogli da čujemo tako često. Nismo mogli ni čuti često da je biti sebičan dobra stvar. Biti egoista do nekih mera gde prelazi to već u nešto nekulturno, i to je loše. Ali biti sebičan je sasvim u redu. Si bila nekad nekulturna? Jo, mislim da ne. Misliš da ne? Ne. Ja stvarno gledam da sa ljudima razgovaram onako kako i želim da se oni prema meni ophode, i mi učimo ljude kako će se ponašati prema nama, to je apsolutno. E sad, kad je bilo nekih neprijatnih situacija, recimo s novinarima, eto već kad smo kod te teme, to je samo zato što sam dozvolila u trenutku da me... da se upletem u tu negativnu mrežu komunikacije, što je jako retko. Ja inače i tekako umem da iskuliram, ali nekad možda nisam mogla. I ne smatram da je to nekulturno, nego prosto svi smo mi ljudi od krvi i mesa. I nemoj da me provociraš prosto, eto, to je nešto što... Jasno, ajde se. Jel se vodiš time da koliko si ti potrebna medijima, toliko mediji tebi? Pa, delimično. Delimično. Postoje mnogi... ljudi iz ove branše koji jako, jako retko ili nikako ne idu u emisije, ne daju intervjue. Evo, recimo, uzet ćemo kao primer Zdravka Čolića, koji je najveća naša, da kažem, muška zvezda Jugoslavije, koga nećeš videti tako u emisijama ili... da je dao neki intervju. Možda. Ali baš retko. Da, ali isto taj Zdravko Čović je bio u medijima i davao intervjue. Kad? Ja to nisam ni pitala, ja to moram da vidim neko. Pa, naravno, pazi telefon. Ja se izvinjavam. Da, nešto je... Meni sve uvijek ispada, to je normalno. Ništa. Dobro, da ti kažem nešto. Zdravko je mnogo godina na sceni. Opet, ne bih ja upoređivao Zdravka Čolića sa ostalim... čast izuzetcima, svim pevačima, ali... Misliš sa novijom generacijom? Pa ne bi, znaš kako, mislim, to je, mislim, on je bard, kako da ti kaže, naše muzičke scene. Jeste, ali on je nekad počeo, tako da... Ali on je nekad bio u medijima, isto. Pa nije, nije to bilo koliko danas. Nije koliko danas, pa dobro, menja se, Andrana. Pa menja se, ja jesam za da treba da budemo... u emisijama, u lepim, kao što je kod tebe. Čekaj, ovo je početak. Pa jeste. Čekaj, čekiću. Tako da, mislim, potrebni jedni drugima. Jesmo, sigurno, ali treba to nekako možda i dozirati, da ne budeš dosadan, da ne budeš, što se kaže, u svakoj čorbi mirođa. Dobro, čekaj da ne skrenemo mnogo. Jelena Karleuša ili Darbo Amara, koga biraš?
za šta? Za sve. Znači, koncert bi otišla, koga više poštoješ, koga više voliš? Joj, ne mogu tako da ti odgovorim. To ne voliš, ja? Mogu malo da... zato što... Pa mi uporedi onda njih dve, ne moraš ništa, ali mi uporedi. Pa, što to ima jedna, što nema druga? Joj, kako me sad... Jelenu jako poštujem. Zašto? Ona je osoba koja je apsolutno, i to sam 100 puta pričala i kako to nikad niko nije napisao, koja je maher za show biznis, koja je jako veliki profesionalac, također nema dlake na jeziku. Ne volim kod nje to što čačka nekad neke ljude i kolege. Evo konkretno ću reći, cecu i decu, pogotovo decu. Nečiju i tako dalje, ali na kraju dana shvatiš da je to sve deo ove igrice koja se zove show biznis. Tako da, ono, a Dara Bubamara mi je prosto osoba, kad je vidim i čujem, meni je dobro. Meni je prosto dobro, jer je ona toliko pozitivna, toliko blentava, toliko puna života. Ništa joj, bar mi se čini, ne pada teško. Ona je i dan danas kao devojčica od 16-17 godina. Neka energija koja je konstantno... Ludačka energija i zaista nek tako i ostane. Ljubim je. Da, ljubimo Daru. Ljubim i Karleušu. Da. Inače, ali... imamo istog menadžera, Jelena Karleuša i ja, tako da... možda ćemo se nekad izdružiti. Dobro, a se čujete ovako, jeste okej? Ko? Ti i Jelena. Neki dan smo putovale zajedno. Dobro. Svi smo išli u Švajcarsku. Ne čujemo se, ali smo okej. I kako ti je bilo na putu sa njom? Super. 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 Ajmo dalje. Ajmo dalje. Sljedeći naslov kaže: zlostavljao me i terao da pijem dok pevam, jer inače zvučim kao bolna ispovest Čekićke o bivšem mužu. Napravio je pakao. Bože, oprosti, moram se nasmijem, sve ti smiješ. A nije smiješno. Ja ne mislim da sam ja ovo ovako izjavila, ko što sam već i rekla. Zlostavljati. Ne, moj bivši muž i ja smo jednostavno bili ipak dva različita sveta. U svemu. Pa da. Ja sam umetnička duša koja... Moram malo lepše sesti da me mama ne grdi posle kako si se uvalio. Da, posle te zove. Da, da. A on je neko ko je fokusiran na posao i... To je to. E sad... On je dok smo radili zajedno često znao da... Proba da nametne... meni, njegove neke vizije o tome kako treba da se radi, gdje se ja nisam složila jer ja sam bila Andrejana Čekić i pre i posle njega, tako da ne dam nikome da meni govori kako ja treba da radim svoj posao. Jer ti da znaš, ti bi bio Andrejana, a ne ja. Tako da, to je to. Ovdje si sve rekla. Da. Reci mi jednu stvar, koliko ste bili u braku? Dve i pol godine. Dve i pol godine. Da. I uvijek kada pročitamo ovakav naslov i kada se ovo pomene, ne samo za tebe, za svaku ženu koja je tako nešto prošla kroz neki takav period, sve je crno, sve je ružno. Je li bilo tu u te dve i pol godine i lepih stvari? Ma bilo je, naravno. Nego, dobro, kad se neko razvede i kad si pod okom javnosti i kad u tom trenutku svi traže neki intervju, izjavu, mislim, šta treba da kažem? Ili da ćutim skroz, ili da... Što ne možeš nikako? Ja to ne mogu. Ti sve možeš, ali da ćutiš ne možeš? Ne mogu. Znam. Ma neću. Mislim, mogu, ali neću. Šta sam htjela reći? Da, i onda, naravno, kad je to sve friško, mislim, šta da kažem? Šta? Volimo se, ali smo se razišli, šta? To je lažbe. Dobro. Ko se razišao zato što se voli? Niko, naravno. To je to. A reci ti meni, Andrejana, je li te stvarno on tukao? Ili je tu bio neki šamar? Ili šta je bilo tu? Ne, nikad u životu. Ne, zato sam i malo pre rekla to, kad ja pročitam reč nasilje, meni je... Ja očekujem da je nasilje neko, tako da nikad nije. A šta je bilo tu?
neko gurkanje, šta bi konkretno bilo? Nije, nikad se mi nismo podžapali u tom smislu, ne, nikad. Nije ništa bilo, nego su novinari tako... A čekaj, odakle onda novinarima da je tebe muž zlostavljao i tukao? Ja zaista ne znam. Ja to nikad nigde nisam ni rekla, niti je to istina, tako da... E, to su neke stvari gde ja kažem naši novinari, mislim, naš. Ako smo se svađali, ako je bilo nesuglasica, odmah je to zlostavljanje neko. To nije apsolutno istina. On je normalan čovek, a ja sam tako da zaista... Ja da mogu, ja bi to sve tamo izbrisala. A reci mi, jesi trpela nešto u toj nesreći? Da, još sam nešto htjela reći. Kaži. Ja nikada nisam bila žrtva i ne želim biti. U nekom... Ja i ne zračim tako. Ja sam žena ostvarena koja i ume da komunicira i koja kaže sve što joj je na duši. Tako da, apsolutno nisam žrtva koja bi uopšte... mogla da me, kako ti kažem, da me dovede do neke situacije takve, neke tuče. Poznavajući tebe privatno, ja znam da ti imaš isto kod Dara jednu ludačku energiju koja je uvek... I prosto se par puta tako neki ljudi pitaju kao, je li ona nekad tužna? Jesam. Kad? Pa znaš šta, svi mi koji smo malo tako frcavi smo, verovatno, kad smo u svoja četiri zida i kad se sve ovo ugasi, nekad i tužni i jako tihi. Da, da. I ko sme da vidi tvoje suze? Pa, znaš šta, ako mi se plače, plakaću. Plakaćeš. Da, ne stidim se suza, ne stidim se ni svojih nekih raznih stanja kad ako sam tužna ili depresivna. Svega je bilo, mislim, ovaj posao takav da... Pa to je život. I to je život, ali... htjela sam reći, kroz ovaj posao toliko toga doživiš i brzo moraš prerađivati sve to što doživiš, da je negde i okej biti nekad i depresivan i tužan i zaplakati i sve. Da, jasno. A danas sam happy. Danas si happy i ja sam happy i zaključujemo da ti nisi nikakve batine dobila od muža. Nikad u životu.